Šta predstavlja za vas ova nagrada? Pa pre svega predstavlja nešto što nam daje nadahnuće da nastavimo da radimo u ovom intenzitetu kao i do sada. Mi smo najmlađa sigurno kompanija na tržištu, pogotovo iz oblasti trgovine i uvoza i distribucije, tako da je nešto što nam daje dodatan motiv da radimo dalje. Eto, to je ukratko. Da li se to odnosi na vašu karijeru ili na lični pečat koji ste dali svoje karijeri? Ne, ovo isključivo doživljavam kao kolektivnu nagradu za celu firmu i za ceo kolektiv koji je doprineo uopšte realizaciji projekta i uvoza i promene cele ambalaže naših proizvoda, načinu distribucije. Mi potpuno uvodimo inovativni proizvod na inovativni način distribucije, jedini na tržištu. A koja je vaša poruka za mlade ljude? Pa da ne odustaju i da pokušaju, zato što je to najteže krenuti, a posle toga treba ta upornost i strajnost, ceo taj proces izrade projekata i biznisa. A recite mi, koji su vaši planovi za budućnost? Sigurno i oni kišetkice za zube su neki početak naše kompanije, ali novi proizvodi sa istom tematikom inovacija, promjena na tržištu, drugačijom distribucijom, nešto novo i to je, mi smo regionalna kompanija koja je poslala na regionalnom tržištu, tako da je samo pitanje koji će to biti neki novi proizvodi koje ćemo mi distribuirati i predstavljati. Koje sve kvalitete naj žena ili naj muškarac po vama treba da poseduje? Ne znam, to je nezahvalno pitati, samo ime ove nagrade je prilično nezahvalno, nekako više, to više do individue, ali svako, kao što sam rekao, malo preupornost i ta neka hrabrost da započete u tom nekom trenutku, na samom početku kad je najteže sve. A recite mi, kakve su vaše impresije sa ove večerašnje manifestacije? Sjajno, ja sam malo pre rekao, retki su ljudi koji pogotovo u Srbiji veruju u biznis i veruju u preduzetništvo i pogotovo to pokazuju na ovakav način, na ovakvim događajima. To je onako što je meni ostavilo najveću impresiju. I koji je vaš savjet ili moto budućim generacijama? Verujte u sebe, to je ukratko.